Što je došao Hašim? Ma bio dobar telefon. Došao nu, digo i eto. Al što? Kade, Jel ima radnju? a Šta je eto, rekao? bito tamo prste. Bisto, pite i pop to Mogu. osve, ja ošo stvar, ja bila ti išo stvar, pop Robo, to, Robo. i tako Ja. je to išlo, zato to išlo. Kume, Ujebote. odo ja, ne kuđe, neko drugi, ne kuđe. Mare, ima ja još, mare, E daj kume, se hvala, kume, kume, ima ajde. još. Pozdrav za sviju. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav i tebi. U zraku. Zraku. To će mi jeći reći. To će mi jeći ti čirabe. E, Ne, jel ima tamo ovaj mali tvoj kume? ima žile, žile. Aha. Ne znam žilo, kako žilo. Šta? Znaš je ovo... Ništa Šta? ovdje. Pribaci to je na veće goste. Pa neki je na ovo dole čovjeka neki. Jel je žilo? Znam. Ne pribaci na više gosti. Ne gosti. Da prebaćeš Dobro je, dobro je. Da. Kiralo. Eto kuve, ošo šta će zete diko, ni evo djece, išlo je, ima je sad trema, išlo je stvari, uzo noz, robe, Je, pio, baš ovo je baš bio pio, sam ja uzo po soka. trgovini. Da. Da. Ajoj, vidite bre. De, moderatori, kako Ti, se ona isključe će ovi ostati na komentari, prvi. stari? Ja ne znam kako se Ja isključe njima komentari. slušam. Ajde, Gara, ajde, ja Gara, Ukrajinu. Gara. A. A, Pa bez evo, obrata. Gara, Nisi da sastanak možeš vidjeti, vamo ćoško imaš i tačke. Ja? Ne.